Dobar dan kolege i koleginice, pčelari i pčelarke. Evo danas sam pravio jedan roj, pa čisto da objasnim proceduru kako sam to izveo. Evo iz ove jake košnice koju vidimo pravo, izvadio sam 2 rama zatvorenog legla. Pošto po meni bagremova paša već jenjava, da slučajno ne bi i ona došla u rojevi nagon, malo sam je, da kažem, oslobodio od legla i prebacio sam u gore košnicu koju ću da snimim. Evo ovo ovde isto je jedan nukleus napravljen pre par dana. Evo, kao što vidite, počeo je da funkcioniše. Ne znam koliko se vidi, ali pomalo po neka pčela dođe i donosi već polen. Evo ove idu. Pa ćemo vidjeti i dalje šta će se sa njom dešavati. Uglavnom za sada mi deluje da to funkcioniše kako treba. Znači iz ove sam izvadio 2 rama sa medom, polenom, zatvorenim leglom. Ona nije dobila rojevi nagon, ali jednostavno gledam da to sprečim. Sad ovako. Znači iz ove košnice ovde, evo, ona je dobila rojevi nagon. I odatle sam izvadio ram sa jednim matičnjakom, u stvari ima 2 matičnjaka. Ostavit ću oba, pa koja je bolja neka pobedi. Ja se nadam da će od 2, neko kaže treba 1, ali dobro, svako ima svoje mišljenje. U ostalom, iako se kojim slučajem ne oplodi ni jedna, verovatno će se ova dole spariti pa ću spojiti. Eto, čisto da se vidi da to, one sad trenutno ne izlaze, naravno, treba im par dana da se one konsoliduju, srede. Znači u ovoj košnici ovdje imamo sada 2 rama zatvorenog legla, polen, med i ram sa 2 matičnjaka. I koji isto ima na sebi, ima dosta legla. Evo, ovo su možda i neke izletnice koje se polako vraćaju u svoju košnicu. Ali gro pčela mislim da će ostati. Evo da idemo unutra situaciju, da ne bude da je prazno. Tu je sad trenutno jedna zbunjola, što kažu. Naravno ovdje ću još dodati praznih ramova da zaposlim pčele. I to bi bilo to u principu. Pa ćemo vidjeti, napravit ću jedan snimak da li je ova varijanta uspela. Ukoliko ne uspe, spojit ću sa nekom košnicom koja već ima maticu koja je pronela. Opa, odlično. Ništa, to bi bilo to. Pa ćemo vidjeti, snimit ću jedan video da vidimo da li je to uspelo. Toliko, pozdrav.